Idemo u korak sa zvezdama čak i kada im se ostvaruju svi zacrtani planovi, ali i onda kada ih zadese nepredviđene životne okolnosti. Zvezde nam otvoreno pričaju o svim anegdotama iz njihovog života, pa čak i kada im se ne dešavaju samo lepe stvari. Dobrodošli u Grand News. Mislim da bi ja to trebala da počnem da pišem, pa da to stoji kada se već rodi ideja da samo ga jednog dana realizujemo. Pa to mi ste u nalkom koferu da mogu nešto da nosim. On je težak sam po sebi. Neki su mi dali, neki mi nisu dali. Ali tako sam patila kad mi nisu dali. Nagradu za doprinos filmskoj komediji Lepa Brena svečano je uručila Siniši Paviću. Pevačica se ovom prilikom prisetila filmova koje je svojevremeno snimila, ali i anegdota koje je na istima doživela. Ja zaledila sam glas da budem samo tvoja. U okviru Međunarodnog festivala komedije u Jugoslovenskoj kinoteci, Siniša Pavić nagrađen je za doprinos filmskoj komediji, a čast da mu nagradu uruči imala je Lepa Brena, koja je sa poznatim scenaristom sarađivala na snimanju filmova Tesna koža i Nema problema. Neko ko je napisao toliko dobrih scenarija, Bolji život, Laf u srcu, Otpisane, Porodično blago, film, scenarijo za Tesnu kožu, scenarijo za Nema problema, neko ko je sigurno doprineo mom lansiranju u svet glume, zaslužen je Siniša Pavić i sigurno pokojni moj Raka Đokić. Tako da mi je zaista veliko čast i zadovoljstvo evo večeras što ću mu predati nagradu. Pa da se tako drži brisač? Ovako se to radi. Treba pritisnuti. Izvolite. Brena ističe da je tokom saradnje sa Sinišom mnogo naučila o svetu glume i fascinirana je njegovim likom i delom. On je naš najplodonosniji pisac, čovek koga sam ja oduvek jako volela i poštovala. U našem sistemu vrednosti malo ima ljudi koji naprave toliko dela i koji toliko traju, a da pri tome ostaju i dalje tako dobri i tako plemeniti. To je da on je sve to pisao na jedan onako veoma šarmantan, jedan simpatičan način. Zašto? Zato što je on bio i ostao jedan veliki gospodin, a bio laf u srcu. Pevačica se pred našom kamerom prisetila svih filmskih ostvarenja u kojima je do sada učestvovala. Snimili smo 5 filmova. Znači, prvi film u kome sam samo učestvovala je film Tesna koža. Znači, ona čuvena priča kada Šojić kaže piši lep Brena za ordever za 4 osobe. A drugi film, zatim Hajde se volimo, prvi, drugi i treći deo i film Nema problema. Podsjetili smo Brenu da je učestvovala na snimanju još jednog filma. Pevačica je snimila određene kadrove i za film Kamionđije opet voze, u kojem je otpevala pesmu Lagano, tiho, tiše. To je bila jedna scena koju smo mi snimali upravo u Košutnjaku, gde je improvizovano groblje, tačno pored Grandovog studija, gde smo, ne znam, Slatki greh i ja, negde posle ponoći došli tamo i pevali smo tu pesmu. I čini mi se da su to nekako bile veoma, veoma optimistična, lepa i srećna vremena. Rano leganje, rano ustajanje i sportski život. I manje hrane. Brena, pa ti baš nemaš srca. Na zahtevnim snimanjima Breni su najviše pomogli stručni saveti velikih glumačkih imena. Zaista su mi pomogli pokojni Gidra Bojanić, zatim pokojni Nikola Simić. Oni su bili ljudi koji su bili jednostavno vetar u leđa, jer tako veliki profesionalci, ljudi koji su ostvareni u svom životu i privatno i profesionalno,
su uvek ljudi koji žele da vam pomognu. Normalno da gluma nije nekako moje, bilo moje mesto u nekom mom profesionalnom životu, ali prosto su mi bili jako velika podrška time što su mi rekli samo da budem opuštena i da budem prirodna, da budem to što jesam i da će to sve izaći tako dobro kao što jesam. Ova carica noćas menja sve, drugog pustit ću u svoje. Budući da je Brenin privatno-poslovni život oduvek bio interesantan kako medijima, tako i publici, zanimalo nas je da li je najveća balkanska zvezda razmišljala o tome da snimi film po sopstvenom životnom scenariju. Mislim da bi ja to trebala da počnem da pišem, pa da to stoji kada se već rodi ideja da samo ga jednog dana realizujemo, ali mislim da bi bilo jako interesantno. Verujemo da bi Brenina životna priča na filmskom platnu mnogi iznenadila i oduševila, budući da mnogi nisu upoznati sa tim da je pevačicin put do zvezda bio i tekako trnovit. Na železničkoj stanici u Beogradu Jelena Tomašević snimila je spot za pesmu Život u koferima. Kada se pevačica poslednji put našla u vozu, ali šta od ličnih stvari nosi u koferu, saznaćete u narednom prilogu. Šta mi je da mi se vrati, moj dragi, moja ljubav i moj gre. U okviru projekta Pet veličanstvenih koji je osmislio Radio S, Jelena Tomašević snimila je pesmu Život u koferima kao i spot za istu. Pojedine kadrove spota pevačica je snimala na železničkoj stanici u Beogradu, a nama je otkrila o čemu govori nova numera. O brzini današnjeg života, o tome kako zapravo mnogi koji rade provode život u koferima. Mada je vrlo optimistična zato što se radi o jednoj ljubavnoj priči koja se na kraju završava lepo. Sad smo tek počeli, tako da vidjet ću kude će nas ovaj dan odvesti i kako će tema uopšte se razvijati. Zanimalo nas je kada se Jelena poslednji put našla u prilici da se vozi našom železnicom. Ako požurila sam da odgovorim, pa kažem nisam se vozila od malena vozom, a u stvari sam se pre samo 2-3 nedelje u Norveškoj vozila. Doduše brzim vozom, ali jedno 2 sata kroz Norvešku i zaista je lepo osjećaj, onako vrati u detinjstvo. Samo vozi, radio svira za nas, za nas. S obzirom na to da je za potrebe ovog spota morala da primeni mnoge glumačke trikove, pitali smo pevačicu da li je potražila neki savet od supruga Ivana Bosiljčića. To nisu neki teški glumački zadaci, ali svakako da mi Ivanovi saveti itekako prijaju i znače. Za svako od nas ima u sebi to malo bar da možda dočara ono čemu peva, jer naravno ne pevamo mi uvek autobiografske pesme, jer pevamo pesme od drugih autora. Tako da svakako moraš da se uživiš da bi doneo pesmu na uverljiv način. Kofer koji je Jelena nosila sa sobom dok je snimala pojedine scene privukao nam je pažnju, te smo se zapitali šta pevačica skriva u istom. Pa to mi ste u novom koferu da mogu nešto da nosim, on je težak sam po sebi. To je, kako se kaže, deo scenografije. Jelena nam je pak poverila šta obavezno nosi u ličnom koferu kada putuje. Vrlo sam praktična po tom pitanju, toliko valjda već godina iskustva za mene da uvek ponesem. Najbitnije mi je da imam za nastup šta da obučem, znači uvek se preslišam da li su mi tu sandale, cipele, haljina, šminka, da mogu da se sredim i sve ostalo nekako spakujem zaista brzo. Za ekranizaciju nove numere celokupna ekipa imala je u planu da oslika još neke delove Beograda. Valjda će nas vreme poslužiti, planirano je da se vozimo i autom po gradu, po ulicama Beograda, evo ovde sad na železničkoj stanici, tako da najavili su kišu danas, ali imamo sreće. Nadamo se da su uspeli da ostvare sve zacrtane planove, a premijera nove pesme i spota Jelene Tomašević očekuje nas kroz 2 nedelje. Ekspres.
Milano, Torino, Grenoble, Paris, polazi sa 14. koloseka, drugi peron lijevo. Ponavljam, ekspresni vlak za Paris. Ivana Selakov organizovala je završni koncert za ovogodišnje đake njene škole pevanja. U ceo projekat pevačica ulaže mnogo truda i rada, a koje od poznatih ličnosti pohađa ovu školu, vidjet ćete u minutima koji slede. Još me voliš ko otrov, moji živci sve su tanji, to sa tebe moj fitilj, za dva je broja manji. Na jednom prestoničkom splavu održan je koncert ovogodišnjih polaznika škole pevanja Ivane Selakov. Na istom su nastupili kako najmlađi đaci, tako i profesionalni pevači, a Ivana iste večeri zadala sebi više zadataka. Još si se pravila, a ti nema ovoje, da jedna druga zgazimo. Ja sve radim. Ja puštam matrice, džuskam, vrištim, ono, grlim ih, ljubim, ali ovaj, stvarno mi je drago zbog njih, neki od njih prvi put u životu, ali apsolutno prvi put u životu drže mikrofon. Či tu su neki koji apsolutno ovaj, eto, vole da pevaju za sebe i ovaj, imaju ogromnu tremu da to otpevaju pred porodicom, pred prijateljima i onda nekako im je lakše pred profesorom. A s druge strane, tu su i ovi koji su profesionalci i koji jednostavno samo žele podršku i pomoć u izboru prave pesme za neko takmičenje, pravog tonaliteta i šta god. Ivana mnogo truda i rada ulaže u rad sa polaznicima njene škole pevanja, te joj je drago kada njeni učenici uspeju da ostvare svoje snove. I kad već oni prestanu da pevaju i kad odu nekim svojim putem, posebno mi je drago što mi se jave, evo večeras ovi su tu i neki đaci koji su bili ovaj, davno kod mene. Ove, sad su tu došli da pruže podršku i da otpevaju neku pesmu, znači meni je to stvarno drago. Telo se bori, krv mi gori, život mi je gotov, ti me izleči, budi ove noći protiv otrov. Pitali smo pevačicu i da li je stroga prema svojim đacima i na koji način rešava probleme sa njima. Ne, ali uvek volim da im kažem sve, znači na neki lep način. Mislim, zato su tu da im se ukažu i na greške i na ono što je dobro. Zanimalo nas je i ko je od poznatih ličnosti svojevremeno pohađao Ivaninu školu pevanja. Grujićka je najuspešnija, ove, ona je stvarno ove, bila moja prva generacija. Ona je najuspešnija, ona je stvarno sjajna, ona je postala velika zvezda. Moram da spomenem i Slobu Đurkovića. On je isto bio, ovaj, i mnogi se tu neću da ovaj, spominjam moje koji su tek sad u takmičenju i koji se visoko kotiraju. Pevačica nam je poverila i koje savete najčešće daje đacima kada dođe vreme da krenu svojim putem. Pa da ostanu normalni, da i dalje, da ne prestanu da vežbaju, znači zato što ja i dan danas vežbam i radim na sebi, znači da nikad ne prestanu da rade na sebi. To je najbitnije. Soba prazna samačka. Ovom prilikom pevačica se prisetila svojih muzičkih početaka, te smo saznali na koji način je po prvi put zapevala na mikrofonu. Ja sam isto tako prvi put molila neki lokalni band, kao izvinite, molim vas da mi date mikrofon, ona samo da otpevam jednu pesmu. I mogu ti kažem, neki su mi dali, neki mi nisu dali. Ali ovaj, tako sam patila kad mi nisu dali. Zadržali smo se sa Ivanom samo nekoliko minuta tokom intervjua, ali čini se da se njeno odsustvo sa koncerta i tekako primetilo. Jo, jedno idem, već tamo čujem nešto se dešava, neki haos. Moram da idem. Narednih dana pevačica će boraviti na Madagaskaru, gde će snimati spot za jednu od pesama sa njenog novog albuma. Gde da ide, kada nema ku, oko me. Nadamo se da ste se u prethodnim minutima adekvatno informisali o svim dešavanjima na estradi. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenja.